I pozdrav svima, evo nas u još jednoj epizodi One Punch kanala. Ovo je prva epizoda, tako da ćemo snimati YouTube live. I evo da napravimo lika, kosu kako će imati ovako, oči zelene, usta prva ćemo, god da je ovo pravio, neka malo izmeni ovo. Onda ovo nećemo stavljati, kačke ne, ali možemo da otključamo ovo kad budemo prelaziti levele, onda jaknu i dres da stavimo. Ova ćemo, onda trenerku i šorcu. Ovo je najbolje. Ovo. Nismo završili. Patike, crvene stavke, naočare. Ovako ćemo. Onda šta ćemo ovdje? Ja ću staviti ovo Superstar. I onda gaming. Poslije ovo možete da izbirate šta ćete. Moje ime. Đorđo. Onda ovo Punch. One Punch. I hajde da krenemo dalje. Šta treba sad da naučimo kontrole. Ovako se zoomira, rotira. Sad treba da snimimo naš prvi video. Ovdje. Tako. Ovo treba. Ovo. I da počnemo da snimamo. Ovo sada stavimo komentar. Ja ću staviti ovo. Sad idemo dalje. Ovo ćemo. I idemo da montiramo. Ovdje ćemo dodati fokus i ovo. Interneta mi je 51%, dobri smo. Skripta u video edit, sound. Dobri smo. Sad ovo treba da se stavi. Čuo sam ako budemo loši u školi da će mama da nam oduzme kompjuter. Tako da ćemo sada ići u školu. Šta je ovo? Kako izgleda tu sve? Šta je ovo? Idemo da kupimo go shopping. Idemo da kupimo igricu, ja mislim. Kupit ćemo half. Kupit ćemo ovu igricu. I sad treba da čekamo da nam dođe paket. Mi ćemo za to vreme odspavati. Već imamo 50 pregleda, 18 subscribe-ova. Da snimimo video. Ne. Snimam video.
I start video. Sve ovo isto. Continue. One punch the two. Next. Idemo da snimimo ovo ćemo, a nismo lepo i treba funny comment i idemo next, idemo da montiramo i fokus i color i internet dobar, dobri smo i text public video da idemo za sikon. Wow, dobar. Jedan hejter, ko je ovo hejter? Haha, ako je ovo YouTube, onda sam ja Batman hejter. I sada idemo studio. Idemo šta je ovo? Da odspavamo. 156 nema hejterskih komentara. Dobri smo. Sleep. Sad ćemo otići da jedemo. One punch. Dobro, napredujemo. Pa dobro, idemo. Šta je ovo? Treba da uzmemo ovo. 70 experience. Dobri smo. I idemo da jedemo. I da snimimo još jednu epizodu. Da snimimo da gameplay. Da. To. I idemo dalje. A zašto uvijek pogrešim? I to je to. I next. Montiramo. Fokus. I kreni. Video edit. I dobro smo. To Dave. I dobili smo novu igru, mislim, odmah sponzore dobijamo. Idemo ovo da... Odmah idemo gameplay. Mislim, kad ja snimam, sve od sponzora dobijamo. Nastavimo. Da snimimo ovu epizodu od ovoga. Idemo ovo, ali uvijek prvi pogrešim i nema za ovo drugo. Samo jedan deo imamo. Biće ovo loše. Biće ovo loše. Palik.
I prešli smo na level 2. Bravo za nas, pokupit ćemo sve ovo. Dobri smo. Sad treba ovo da se izbaci. Mi ćemo otići da spavamo. Što je? Šta je ovo? Idemo i da jedemo. Šta je ovo? Eto. Sad idemo na posao pa ćemo uzet ćemo ovaj posao pošto to najviše novca daje. Kada još malo pa ću završiti epizodu. I evo, završili smo epizodu. I sada ićemo shopping. Dajmo što možemo da kupimo. Ipak nećemo ništa sad kupovati. Sada idemo da kupimo samo igricu. Dajmo koja ima dobro. Šta ide? Ovo ćemo 3D Race. Ovo ćemo. Šta, zaradili smo. Prešli smo nivo. Šta ćemo? Ovo ćemo. Da uzmemo ovo. I čekam igricu da dođe da snimimo ovo i da snimimo. Continue. Može. Ne. Biće. Ovako će da snima. I to idemo dalje. Ovo, pogodili smo. I posljednje smo pogrešili. Fokus ćemo samo dodati. Edit. Dobri smo. I to, idemo na posao. I što bi bilo to što se tiče ove epizode, ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećoj.